Moram da kažem da posle onoga što sam saznala samo u posljednja 3 dana, koji sve novinari, šta nisu smeli da objave, šta nisu smeli da pitaju, koga nisu smeli da pozovu, koga su pozvali, ali morali da mu daju posebno uputstva o čemu ne sme da priča, gde sve nisu mogli da se pojave. Dakle, samo kad sam to saznala, a niko od tih novinara nije nikakva buranija i niko o tome ne sme da progovori, moram da vas obavestim da će Aleksandar Vučić vladati još 5.656.322 dana, godina i biliona i opustite se. Ja sam pripremao nekakav spisak tema o kojima bismo razgovarali danas, međutim, nažalost, ostala je u stvari samo jedna tema o kojoj mislim da je važno pričati, a to je upravo ona tema o kojoj ni jedan od državnih i paradržavnih medija danas ne priča i ovih poslednjih par dana, koliko je to već 3 dana skoro. To je u stvari intervju bivše supruge Siniše Malog Kriku, gde ona priča zapravo sve i svašta zaista. Ono što je tu krajnje problematično je što ta priča jeziva i na onom ličnom i na opštem nivou. Na ličnom nivou imate priču jedne majke i žene koja bukvalno nema ni jedan više mehanizam da se zaštiti i da se sakrije od moćnih ljudi u državi, a na opštem nivou priča o porazu države zapravo. Dakle, činjenica da takva priča, takva optužba, znači to nije dokazana stvar, to je stvar koju bi trebalo da preuzme tužilaštvo, nije se pojavila na RTS-u, nije se pojavila, ne znam, u Blicu, na bilo kojoj drugoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, da su zapravo o njoj pričali Twitter, N1 i eventualno Danas, i čast izuzecima ako sam nekog zaboravio da pomenem, je pokazatelj razmera u stvari toga te apsolutističke vlasti, već slobodno možemo tako da je nazovemo jednog čoveka, to je premijer Aleksandar Vučić. Postaje lakše, kao što je uvek lako u tim apsolutističkim režimima, reći kao aha, postoji taj jedan krivac koji kao je apsolutno moćan i sve kontroliše i plaši ljude i preti i onda kao eto mi moramo sve to da radimo, a potpuno je drugačije kad kažemo aha, dobro da, ja sam ipak izabrao da nešto ne kažem ili nešto ne javim. Pa nije ni taj otkaz valjda najgora stvar koja može da se desi na svetu. U toku sutrašnjeg dana dobit ćete temeljan, detaljan i opširan odgovor. Nisam siguran da će da vam se dopadne. Dakle, sad imamo tu jednu grotesknu situaciju gde mi zapravo čekamo da večeras mediji čekaju da prenesu šta će premijer da kaže o toj situaciji. A to ne bi smelo da bude bitno uopšte u jednoj pravnoj državi. Dakle, postoji tužilaštvo, postoje sudovi i da se vratimo trebalo ili da postoje nezavisni mediji i to sve zna u pravnim državama kako bi trebalo da ide nekakav redosled tretiranja takve informacije, takve optužbe i šta bi trebalo sa tim da se dešava. To je opet deo nekakve šire slike o kojoj sam i pisao na Peščaniku, a to je modus operandi tih novih, izaberite termin, da li hoćete apsolutista ili nekakvih populista, diktatora, bez medija i bez haosa koji generišu kontrolisanim medijima, oni zapravo ne bi mogli da vladaju tako kako vladaju. To je nekakav dugotrajni proces koji je u stvari ogadio politiku ogromnom broju nekakvih nazovi pristojnih ljudi. Dakle, ne pričamo samo o izveštajima o političkim i društvenim događajima, pričamo uopšte o medijima i senzacionalizmu u medijima i onome što se danas zove post-truth, u stvari mislim da je to ono fancy upakovan naziv za besomučno laganje, za spinovanje i za taj ogromnu količinu besmislenog šuma koja zagađuje javni prostor u kome više čak i da se desi nekakva medijska bomba kao što bi trebalo da bude ova vest o ovom intervju Marije Mali, više ne može da ima efekta. Evo nekakav lični primer vezan za taj spinovanje i neke lažne vesti. Naime, ja sam bio u komisiji, selekcionoj komisiji koja je birala filmove za selekciju, domaći film, srpski film na ovogodišnjem festu, a nedugo zatim posle objave te vesti koji su filmovi ušli u domaću selekciju se pojavila reakcija nekih članova ekipe filma Stado koji su rekli da je to zapravo sad implicitno ili eksplicitno nekakav politički pritisak ili
nekakav kukavičluk i da je to razlog zašto film nije izabran. U vremenu u kome živimo, gde vidimo koliko ima i stvarnih političkih pritisaka, i cenzure, i autocenzure, užasno je važno razdvojiti to šta je zapravo tu istina, a šta nije istina. Istina je da je komisija gledala filmove, da su im se neki filmovi svideli, da im se drugi nisu svideli, da ne da nije bilo pritiska ni jedne vrste, nego niko nije nismo, ja mislim, se ni sastali ni sa kim iz direkcije Festa kad smo donosili odluke i pre nego što smo donosili odluke, i da se većini članova komisije, odnosno onima koji su glasali, prosto nije svideo taj film. I to je zapravo kraj neke priče. I sad, zašto je ovo opasno? To je ono što može da se nazove klanjem vola zbog kila mesa. Znači, da bi se napravila neka lažna vest, da bi se napravio nekakav spin koji će eventualno par gledalaca da dovede u bioskope, zapravo se otvara jedna mnogo opasnija i problematičnija tema, a to je da li postoji cenzura u tim slučajevima. Pa evo, ako ne postoji, mislim da je jako važno da se kaže da ne postoji i mislim da ne treba učestvovati u tim spinovima. Evo, još jedna vest koja nije bila vest zato što je mainstream mediji nisu preneli je podrška grupe od više od 100 umetnika, muzičara, političara, novinara, Saši Jankoviću kao kandidatu za predsjednika Republike. Mislim da opet smo se vratili onako istorijski nekakav korak unazad i opet imamo situaciju da postoji jedan užasno važan zadatak, a to je sprečiti nekakav dalje plutanje ka diktaturi i da to zajednički imenitelj koji je u stvari skupio sve te veoma različite ljude. Vidjet ćemo šta će da se desi sa tim. Ono što je važno je da se razbije ta iluzija da je nemoguće promeniti bilo šta na političkoj sceni. To je u stvari najveći uspeh đavola koji nas je ubedio da ne postoji. I mislim da je ovo dobar korak u tom pravcu.